Zaista ne može organizacija da napreduje ako imamo samo jedan onako, da mi sedimo u svom ivory toweru negde izolovani i radimo ono što najviše volimo, a to je da se igramo sa brojevima, pišemo kodove, dok ostatak organizacije negde strepi šta je to što mi negde gore radimo. Tako da jeste i za nas je veliki izlazak iz zone komfora. Dobar dan svima i dobrodošli u specijalno izdanje serijala AI Talks. Ovog puta snimamo na konferenciji Pogon, događaj koji spaja ljude, ideje i tehnologije sa posebnim fokusom na veštačku inteligenciju. Konferenciju organizuje ICT Hub u partnerstvu sa kompanijom A1 Srbija uz podršku Ministarstva nauke, tehnološkog razvoja i inovacija Republike Srbije. Danas razgovaramo sa Danijelom Šarović, strateškim i rezultatima usmerenim liderom sa više od 20 godina iskustva u analitici, velikim podacima, strategiji, biznisu, veštačkoj inteligenciji i agilnom vođenju projekata. Razgovaramo o tome koliko je važna spremnost organizacija za primjenu veštačke inteligencije i o ključnoj ulozi AI timova u vođenju transformacije i stvaranju poslovne vrednosti. Kultura je razlog zašto si se ti, Danijela, vratila u A1 nakon 12 godina i upravo kulturu organizacije postavljaš kao temelj i centar AI transformacije, a čak i tada, pred tih 12 godina, bavila si se business intelligence-om. Kada bi za 5 godina neko pitao kako je A1 uspeo u AI transformaciji, da li bi voljela da ljudi pomisle prvo na tehnologiju ili na ljude? Dobar dan. Hvala puno na prilici da pričamo o ovoj važnoj temi i hvala puno mojim kolegama koji su danas došli da me podrže. I to je ta kultura o kojoj pričam i zbog koje sam se vratila u A1. Definitivno za 5 godina bih voljela da se ljudi sete kolega koji su nesebično delili znanje sa njim. Danas se dešava revolucija, ponekad i meni bude onako prilično anksiozno kada čujem šta je to sve nešto što nas očekuje, ali je važno da znate da u organizaciji imate kolege koji jesu vaši partneri, koji će vam pružiti ruku i koji će vas zajedno povesti. AI Talks je samo jedna od inicijativa ICT Huba koja vam približavamo praktičnu stranu veštačke inteligencije. Pored toga, kompanije sa kojima mi radimo, vodimo kroz sve segmente AI transformacije i pomažemo da podignu nivo AI pismenosti, precizno urade identifikaciju AI potencijala i uvedu AI agenti i alate koje donose merljive rezultate. Finansijama, marketingu, HR-u i drugim sektorima, ali i na nivou celih kompanija. Ukoliko u vašoj kompaniji postoji interesovanje za primjenu veštačke inteligencije, a niste sigurni odakle da počnete, pozivamo vas da uradite naš test procene zrelosti primjene veštačke inteligencije na našem sajtu koji je potpuno besplatan. Link se nalazi u prvom komentaru, a vi uživajte u nastavku ove epizode. Naslov današnjeg razgovora jeste AI od čoveka počinje. Šta zapravo to znači u praksi A1? Kako ste postavili ovu AI transformaciju tako da u njenom centru budu ljudi, a ne zapravo neki alat ili sama veštačka inteligencija, odnosno tehnologija? Mislim da su nam negde alati za veštačku inteligenciju koji su nam svima dostupni prilično isti. I tu se kompanije ne razlikuju. Ali ono po čemu definitivno mi želimo da se razlikujemo jeste što u centar toga stavljamo čoveka. Kako to negde radimo jeste da čoveka osnažujemo da koristi alate koji su mu dostupni. Da nema nekih glupih pitanja, da nema glupih ideja i da je to negde zaista podržavajuće, empatično okruženje gde oni mogu da slobodno postave pitanje. Ja mogu to i da potvrdim, s obzirom da sam ja ispred ICT Huba bio i vidim, prepoznao sam neki od kolega koji su danas sa nama i mogu da potvrdim to i u praksi. Često se kaže da su AI timovi ti koji započinju transformaciju, ali da je zapravo uspeh jedne organizacije kada ona čitava postane jedan, ajde tako da kažem, AI tim. Kako vi postižete to da AI ne bude silosni projekat ili projekat jedne grupe, već nešto čime se bavi cela organizacija? Jasno, to je i negde za nas kao, ajde da kažem, većinom introvertni tim, izlazak iz zone komfora. Danas, nažalost, niko od mojih članova tima nije sa mnom jer su na edukaciji, odnosno na treningu za prezentacione veštine. Zašto? Zato što su negde u narednom periodu očekuje da što više pričamo sa kolegama, da što više prezentujemo njima i da što više negde budemo otvoreni. Zaista ne može organizacija da napreduje
je ako imamo samo jedan onako, da mi sedimo u svom ivory toweru negde izolovani i radimo ono što najviše volimo, a to je da se igramo sa brojevima, pišemo kodove, dok ostatak organizacije negde strepi šta je to što mi negde gore radimo. Tako da jeste, i za nas je veliki izlazak iz zone komfora, a ono što se očekuje, naravno od kolega, jeste da mi ćemo pružiti ruku, vodit ćemo kolege kroz ovaj proces transformacije, ali ono što je važno jeste da danas više nego ikada se od svih nas očekuje da učimo. Da negde imamo vreme u kalendarima koje je posvećeno za učenje. Dakle, nije više negde da moramo da se krijemo od šefa, učimo na poslu, zaista negde mislim da je obaveza sada svih nas da učimo na poslu, da imate negde learning time u vašim kalendarima. To je na kraju krajeva ono što radi moj tim i nešto što je stvarno očekivanje u narednom periodu. Da, mi možemo reći šta je to što je potrebno da se uči, s obzirom na specifičnost naše organizacije, ali je važno i da ta transformacija krene od naše transformacije, od nas samih. S obzirom da pričamo o transformaciji i ujedno promeni mindseta kod ljudi, a znamo da je ova tehnologija donela i dosta neizvesnosti kad pričamo o ljudima i s obzirom da je tema čovek i dosta i nesigurnosti i pa čak i u nekim trenucima i straha, ljudi neki čak vide ovu tehnologiju kao pretnju. Kako ste vi uspjeli da otklonite sumnju i da umjesto da ljudi posmatraju ove alate, ovu tehnologiju kao pretnju, da shvate da oni mogu da im neke stvari, ajde da kažem, olakšaju, ubrzaju i tako dalje? Znaš šta, ne bih rekla da smo uspeli, nego se trudimo, to je negde kontinuiran proces, nije lako, jer sa druge strane imate čoveka koji ima svoj neki lični život, svoje neke strahove i svoje nešto što se dešava sa privatne strane, ali ono što je negde važno jeste da taj čovek se oseti podržano i da, ajde možda konkretan negde primjer koji će možda biti nešto što možete da primenite u vašim organizacijama. Mi smo pokrenuli inicijativu Pomak. To je inicijativa koja je fokusirana na skupljanje ideja za automatizaciju, povećanje efikasnosti i primjenu AI-a. Takođe smo negde u okviru tima pričali, a čekaj, da li uopšte da spominjemo ovo, jer je to jedna najobičnija SharePoint lista koja je dostupa svima u organizaciji. Ali mislim da je to baš ključ, ta neka transparentnost, da mi svi možemo da vidimo koje su to ideje koje drugi članovi iz nekih drugih timova nominuju i da vidimo koji je status, kako te ideje dalje prolaze i kako se razvijaju. I ono što je još važno, kolege nominuju ne samo ideje za neku efikasnost i automatizaciju svojim timovima, već je negde cross-timski, tako da se i tu negde ruše ti silosi. iTalks je samo jedna od inicijativa ICT Huba kojom podižemo nivo AI pismenosti, a naš AI Adoption program je konkretan način da to primenite u vašem biznisu. Program je u potpunosti prilagođen vama i vašim kompanijama, fokus je na praktičnom interaktivnom radu kroz realne slučajeve upotrebe za timove u raznim sektorima, marketingu, HR-u, financijama, administraciji, operacijama. Sa preko 500 obučenih polaznika u više od 15 kompanija za sada postižemo vrhunske rezultate. Kod naših klijenata broj aktivnih korisnika AI alata skače do 9,5 puta, dok 96% polaznika pronalazi konkretne načine da AI primeni odmah u svom svakodnevnom radu. Ukoliko želite da i u vašoj kompaniji podignete nivo AI pismenosti i primjene veštačke inteligencije na konkretan, praktičan i namerljiv način, zakažite besplatan 15-minutni sastanak sa našim konsultantima i AI Adoption ekspertima klikom na link u prvom komentaru. Ono što je isto jako važno jeste da danas organizacije u velikom, ajde da kažem, promisu ovih tehnologija pohrle za nekim rješenjima ili alatima. I meni ono što se jako svidelo jeste i proces, odnosno pristup koji ste vi definisali, da zapravo određena rješenja treba da dođu od ljudi, kao potreba ljudi. I opet pričamo i zbog toga kao čoveku, kao centru, nekom koga se sve vrti. Sviđa mi se što ste istakli da je to možda neki jednostavniji proces, ali mislim da je dobra poruka da zapravo treba se baviti suštinom, a ne formom i efikasnim načinima prikupljanja. Kako izgleda taj proces prikupljanja ideja od ljudi? Cijela inicijativa se zove Pomak. To je negde skraćenica od produktivnost, optimizacija, modernizacija i AI u ime kreativnosti. Kolege koji su služile vojsku su nam rekli da se to u stvari u vojsci u JNA zvalo pozadinsko materijalno knjigovodstvo i onda su nas pitali odakle nam uopšte ta ideja za Pomakom. To je, kažem, jedna od najobičnija SharePoint lista koja je dostupna svim kolegama, jasno smo definisali proces, vrlo je jednostavno da oni mogu da nominuju svoju ideju, da prate status ideje i na dvonedeljnom nivou core team
tog knjigovodstva se sastaje, prolazimo ideje i negde radimo njihovu trijažu. Da li je to nešto što možemo da realizujemo ili je nešto što će negde sačekati nekad, ajde kažem, oslobađanje resursa za realizaciju te ideje. Ono što se meni sviđa i u jednom od naših razgovora što si pomenula jeste pažnja koju board i koju vi kao i top management posvećujete ovim idejama, znači one ne ostaju zapisane u nekoj listi. Da li možeš da nam otkriješ neki konkretan primer ili nešto što te možda i iznenadilo, neki interesantniji slučaj? Da, to je vrlo važno. Negde kad smo skupili nekih prvih 100 ideja od člana našeg leadership tima smo dobili zahtev, hajde da ja prođem lično svaku tu ideju. I mi smo prolazili celu tu listu sa njim nekih 2-3 dana koliko je sve to negde trajalo i ono što smo dobili kao feedback od njega jeste pa ček, ja nisam bio svesna šta se sve dešava u našoj organizaciji. I to je jedna od najboljih vrsta onboardinga, spomenuo si na početku, ja sam se vratila u A1 pre 6 meseci i za mene kao nekog, ajde da kažem, newcomera, zaista koji su to izazovi sa kojim se organizacija suočava i da nije danas smo na konferenciji i treba da pričamo samo o lepim stvarima, ali svi znamo sutra kad se vratimo u kancelarije šta nas negde čeka. Zato i jeste ideja da otvoreno negde pričamo o tome. Jedan od primjera, koliko god da vam banalno deluje, ja sam se baš potrudila da nađem jedan od najbanalnijih, bilo je neko od kolega je nominovao, imali smo izazov sa programu koji je mogao da radi samo jednostranu štampu. Naravno, to nije AI i to nije nešto fancy o čemu treba da se priča danas na konferenciji, ali svakako ideja vredna negde pažnje i jeste, targetirali smo to kada smo pričali sa kolegama iz IT-a, odgovor od njih je bio nikad nam niko nije tražio da to bude dvostrano. A negde je u okviru organizacije se kreiralo mišljenje, pa to ne može. Ali u suštini to jeste ideja da transparentno pokažemo ljudima da u stvari svaka ideja je vrlo važna i ne mora da bude primjena AI-a. Što se tiče te liste koja će sigurno postajati sve veća i veća, kako vi, jel imate neke kriterijume, na koji način prioritizujete ideje, jel imate neke posebne interne kriterijume ili jednostavno želite da testirate neke od njih i da vremenom učite kao organizacija? Svakako učimo, ne kažemo da je ovo negde savršen pristup i nešto na čemu ćemo se zadržati, ali svakako glavni kriterijum jeste brzina implementacije te ideje i kolege svakako prilikom nominacije kažu kolika će ušteda nekog vreme, koliko bi ta implementacija donela njima uštede u radnom danu. Hvala puno na ovom lepom razgovoru. Toliko za danas. Danijela Šarović, A1. Hvala puno. Hvala.